Još početkom 90. godina bile onih koji su pevali Idemo na Mars, pa su pričali o tome kako tamo žive mali zeleni i tome slično. A još tada, u to vreme, je neko rekao da ovde na domak Zaječara, tačnije Boljevca, na Rtnju postoji čovek koji poseduje neku neobjašnjivu energiju, da je on imao susret sa tom višom silom ili takozvanim vanzemaljcima i da to nije lako, da je i to jedan vid hleba sa sedam kora. Čovek se zove Dragan Šou i mi smo ovde na Rtnju i tačna je ona priča da, Boga mi, u toku sat vremena mogu da se promene četiri godišnja doba. Bilo je sunce, evo, parkirali smo auto, izašli, već je kiša. Dragane, dobro jutro. Dobrodošli, dobrodošli na Rtnju. Prijatno se osjećali. Dobrodošli kod mene u zdravlji, sreći i veselju. Tako je. Vi imate ovde jednu kafanu, da tako kažemo. Mala kafanica bife koju je radio svoje vremeno, negde od 79. pa na ovama. Pazite, Raj Show ili Raj tako? Raj Show, tako se zove. Moj život je ne hleb sa sedam kora, već možda hleb sa devet kora, pazite, ako odradimo sve od svog rođenja pa do danas i tako dalje, znači, ali evo, vreme ide, živimo i danas, nastavljamo svoj život budućnosti i tako dalje, koji će sigurno mnogo bolje doći, ono što sam ja već rekao prošle godine, u pretprošlo vreme smaka sveta. 22.12. Dobro, i bilo je tu puno ljudi, svi su očekivali taj smak, međutim... Smaka nije bilo i onda sam govorio da 10 dana pre toga sam Reutersu dao zvanično izjavu da smaka neće biti, pazite, i tako dalje, da smak sveta, mi to u globalu drugačije shvatamo, pazite, smak sveta znači smaći će, nestaće sve, čak zemlje neće biti, prah i pepeo će biti, znači mogu da se događaju kataklizme slične, pazi, u Japanu ono što se dogodilo, da, smaka sveta nikada neće biti, jer tvorac koji nas je stvarao, on nas nije stvarao da nas ubija, jer tvorčeva zavet je ljubav, samo ljubav je apsolutna ljubav prema čoveku. Jer mi smo naše biće je najprilagođenije višoj energiji. Sem što oni mnogo više znaju od nas, mnogo više vide i mnogo više osjećaju ovo što govorim ja s vama. Da, da, da. To oni vide. A u stvari pričalo se da će samo tu, na Rtnju, ovde, na ovom mestu ostati, a svi ostali će propasti. I nije tako bilo. Ne, to nikada neće biti. Oni su programirali sad skoro da će doći do nekog smaka sveta po vikinškoj nekoj i tako dalje astrologiji. Međutim, da vam kažem, onaj koji je pisao astrologiju, pazite, taj koji je pisao astrologiju, ja vas molim da uđemo unutra s obzirom da kišica rominja. Jao, ma kakvi rominja? Samo što ne pljusne kiša. Idemo polako kod mene pa ćemo da nastavimo od astrologije do anatomije. Dakle, mali zeleni jel postoje? Mali zeleni postoje, ali to su biće koje su rađene i građena, molim vas, posle nas. Znači, oni su stvarani samo da rade za višu energiju i danas rade, ima ih na zemlji, ima ih na Antarktiku, na Arktiku, tamo gde oje rade, za potrebe naših tata, tvoraca sa Oriona, sa Siriusa, sa Plejada i tako dalje. Nismo mi sami vaseljeni. Vaseljena je beskonačnost, pazite, sigurno, posle mlečnog puta da postoji sigurno još neke i tako dalje, naseljenost u vaseljeni ili vasioni, kako nazvati. Znači, to su stvari koje mi, zemljani, mnogo malo znamo. Slični meni, pazite, i tako dalje, možda mnogo više znaju, zato što su učeni. Ja se nisam učio za ovo. Ja ovo što govorim, ja to govorim, znate šta, ono što dobijem od njih, od tata. Pa vi ste se sreli sa vanzemaljcima onda? Imali ste bliski susret? Da, bliski susret je bio negde 70. godina, to je bilo u štampi onda. Zbog kiše, molim vas. Znači, sešćemo prirodno da pričamo, razgovaramo i dogovaramo se o svemu. Pazite, i da čujete neke istine koji vaši kolege ponekad odrade i urade hiperbole, one koje nisu tačne. Pazite, pitali ste o malim zelenim. Mali zeleni su stvarani posle nas, znači nakon stvorenja Adama i Eve. Za rad i potrebe tih naših tvoraca tati. Naši tvorci tate su eterična energetska bića koja su od kad se materializuje negde od 2,5 do 3,5 metara, čak možda i više. Oni su predivni, oni su prelepi. Drugo, oni drugačije žive. Drugačije, i oni se drugačije oplođuju i tako dalje. On prolazi, čitavim taj viši naši tate, čitavim svojim telom prolazi kroz
ženski oblik. I ženski oblik čitavim svojim telom prolazi kroz muški oblik. Za razliku, ti mali zeleni o kojima govorim, oni su stvoreni da rade. I oni su stvoreni u veštačkoj materici, oni se ne oplođavaju, oni rade samo. To je vrsta čoveka robota. I oni su od 90 do 1,20 m. Trenutno ih ima na Antarktiku, Arktiku, gde rade desalonizaciju vode. Drugo, mnoge rude. Ima ih ovdje na Rtnju kod nas, ali mi ih ne vidimo. Ima ko ih vidi. Ja, molim vas, ja kažem, mi ih ne vidimo. Ja sebe ubrajem u zemljane. Ja nisam vanzemaljac. I tako dalje, i tako dalje. Znači, ja sam ovdje rođen, ovdje stvoren i to sam rođen na dan 20... na dan Majke Paraskeve, 27.10.1948. godine. Znači, ja sam i vremešan. Kad ste vi otkrili te svoje moći? Kako se to desilo? Šta se to desilo? Pa slušajte ovako. Najverovatnije da mi ta viša energija uticala na to da ja dođem ovdje. Ja sam beogradsko dete. U stvari, rođen sam, poreklom sam Sokobanjac. Ali ja sam živo i radio u Beogradu 22 godine. Tamo sam i završio jednu školicu, drugu školicu i tako dalje. Baš ste založili, moram da se skinem. Smem? Slobodno, kako da ne. Pazi, znači, jedan deo škole, drugi deo sam završio i počeo da radim kao mlad, pazite, i tako dalje. U tom vremenu, pošto sam ja stanao jedno vreme ispod Saborne crkve, sam je u Karađorđevoj 39, bake neke koje nisu mogle, pazite, u toku noći, bolešljive su bile, kaže mi, sinko, šou, i onda su me zvali šou, kod tebe noćas dođe luster, kaže, iznad tvoje zgradice, ja sam imao jednu malu zgradu, 2,5 sa 2,5 možda, pazi, te tu sam stanovao. Sinko šou, dođe kugla, kaže, iznad tvoje utihnu, kao luster. Ja sam se smeo na to, nikad nisam obraćao pažnje. Znači, ja još u tom vremenu nisam bio poznavalac nečega, pazi, nisam. Imao sam, ja sam osjećao da imam više energije u sebi, ali ne toliko koliko to danas mogu da odradim, da pomognem jednom, drugom, trećem ili desetom prijatelju, drugaru i tako dalje. Onda je u vremenu pokojna sestra je trebala da se veri negde za Zimski Sveti Nikolaj, negde 70. godina je to bilo. Tad sam prvi put sreo višu energiju, znači to je bilo kraj tog zapisa u Nikolincu, tamo gde sam rođen. U toj kući gde je to fenomenalno, oni su predivni, prelepi, još jednom hvala im što su baš mene odabrali da budem neka komunikacija između čoveka i te više energije. Tad sam to prvi put, znači nakon toga kad sam došao ovde, znači prošlo je dosta vremena, ja sam prvi uspio da slikam te usijane kugle i tako dalje, pokazat ću vam fotografija. Mnogi od vaših kolega su u onom vremenu još, dao sam im po 20-30 fotografija, pazite, i ta kolekciju. I dok ja odem da ih poslužim, kod mene su svi dobrodošli, nestane poneka fotografija. Mnogi su me na prevaru uzeli i obećali su da će te fotografije da vrate, nikad ih nisu vrate. Shvatite da imam danas 5000 fotografija. Danas, sad. Ali 5 do 6 godina uopšte ne slikam. Imam aparate, ali ne. Ja znam šta ću slikati, vidim šta ću slikati, znači ono što mi je dozvoljeno. I šta se desilo s tim ljudima koji je... Sa tim ljudima, pazite, ti koji su me prevarili umrli su, jedan i drugi, nažalost. Jedan je bio urednik TV. Mi ništa nećemo da vam uzmemo. Ne, jedan je bio urednik TV. Je li tačno ona priča, vi ste spavali, pa je onda vas probudio neki prasak i onda ste videli... Tu nekog čoveka. Ne, to su, pazite, da vam kažem nešto. To su priče. Nikakve hiperbole nema, nikakve preuveličavanja nema u mom životu, pazite. Ti koji su nas stvarili, nas vole. Nisam ja spavao nikada. Ja sam onda, kad su ta dva lepotana, ili ta dva tvorca naša, ili oca i tako dalje, oni su sigurno neki naučnici iz tih viših energija. Kad sam ih vidio, znači, vidio sam u jednom momentu, ja više nisam znao ništa. Znači, šta su oni meni radili i na meni radili? Ja ne znam. Shvatite to. Znači, oni su prešli, ugasili su da ne bi televizor izgoreo tamo i tako dalje. To je bilo u vreme kad je ambasador televizor bio hit, pazi, Niški i tako dalje kod nas. Ko je to? 70 i neka bila? 70 i neka godina, da vam kažem nešto. Ja sam onda imam pisano to, nego treba da okrećem pa da i tako dalje. I vi u stvari ne znate što su vam radili i šta su... Ne, ja ne znam šta su mi radili, shvatite. A kako ste se probudili? Ko vas je probudio? Pa, probudio sam se sam negde u 3:30 izjutra, ja sam bio sav polomljen. Svaki deo tela me je boleo, znate, kao da sam prošao kroz mašinicu za mlevenje mesa. Nema šta me nije bolelo. Kad sam ugledao prizor, da je ono sve sagorelo pored mojih novine neke koje su bile tu, sve tu izgorelo. Znači,
Nakon toga, pazite, mnogo dugo sam premotao neke rabote i tako dalje. I onda je došlo sve ovo dana što dolazi. I znači, posle toga se vaš život promenio? Promenio. Drugo, posle toga sam isto mnogo puta kad sam dolazio, pazite, i tako dalje, iz Beograda. Ja sam beogradsko dete, tamo sam živo, tamo odrastao, pazite, i tako dalje. Znači, mnogo puta sam osetio da su tate tu, osetim energiju. Drugo, kraj te moje kuće. I zato ste ovde? Najverovatnije da je ta viša energija uticala da dođem ovde. I ja nisam ugostitelj, ne znam da sam malo pre rekao to i tako dalje. Ja ugostiteljstvo pokojna majke i otac kad su mi rekli, sinko, ti nemaš potrebe. I ja sam u Beogradu visio 3-4 lokala. Inex, gradska kafana zvana i tako dalje. Maža, Lotika, Metropol, tu sam se kretao u društvu. Romanitar, pazite, i tako dalje. Po cele noći sam iz kafane idem u... E se promenilo nešto u vašem životu od tada? Mislim, ste se kontrolisali da vidite... Kontrolišem se kod lekara, sve je u redu, ja sam, molim vas, ja sam jedan od, pazite, taj moj život i ti moji tate i vaši tate i tako dalje su me naučili da budem human. Ja sam 180 puta do sada okrvu u civilstvu i 4 puta u vojsci. Svaka čast, čuli smo da ste dobili plaketu grada Boljevca za humanost. Da, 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 pre 2 godine sam dobio ove za humanost. Koliko puta ste dali? 184 puta ukupno sam dao krv. I sve svoje organe sam zaveštao 13. u Srbiji. Znači onda kad je početak bio, kad niko nije, kad su svi izbjegavali, ja sam sve to odradio, uradio. Drugo da vam kažem nešto, u početku to nisam naglasio da sam ja učesnik i 28 radnih akcija i da toliko i značaka imam udarničkih i tako dalje i tako dalje. Znači od Zeleni pojazd Jerdapa pa redom svuda u tom vremenu sam se kretao. I znači vi ste se osetili kad ste se probudili tako slomljeni i somleveni i šta se posle sve dešavalo? Slušajte, od tog vremena sam ja pokušao, pazite, ovo o svemu o čemu govorimo, ja to nisam naučio nigde, niti je ko mene učio, pazite. Jer to je u vremenu kada su počinjali Deniken. Pa ja sam, evo, živim i danas kod posljednji krošar, malte ne vidite kako se krećem, u čemu živim, ali ipak je kod mene, čini mi se, iako oni imaju previše materijalnog novca, ja ne, da vam kažem nešto. Ali znate kako kažu? Deca su najviše bogatstvo, a vi imate 12? Ne, ja imam 17. 17. To je lepota života, molim vas, shvatite to. Sa koliko žena? Sa 17. Sa 17 žena. Pa šta i sad ako bi se ponovo odradio, ne bi se nikada ženao, samo da bi se oženio, šta će mi žena? Ako nemamo neku ljubav, zajedničku ljubav i tako dalje. Jer tvorac, otac o kome govorim malo pre, ljubav, samo ljubav i apsolutna ljubav. To ga interesuje, ništa drugo. To mora da prođe kroz nas da bi se očistili i tako dalje. Ja sam sigurno jedan od tih nesretnika koji u prethodnim životima radio neke ružne stvari. Možda smo ratovali, mi smo već i ti balkanski ratnici i tako dalje, ako sam već ranije rođen ovdje i tako dalje i tako dalje. Jer moja spoznaja kad sam došao ovdje na Rtnju i krenuo u kafani, ja sam Rtnju sav znao paziti, kao da sam živao nekada ovdje. Vi kažete da su ta stvorenja divna i videli ste? Da. A zašto mi mislimo da su mali, ružni, zeleni? To je pogrešno, pazite. Zato što mnogi, molim vas, mnogi oni koji vam gledaju, koji su astrolozi, to su kvazi-astrolozi, pazite i tako dalje. Pun lupa samo ko Maksim Potrnje, shvatite. Znači, daj da vidimo i tako dalje i tako dalje. Sačekajmo, vidjet ćete. Vrlo brzo će vidjeti, pazite i tako dalje. Ja sam poslije Smaka sveta govorio da će negde do 31. oktobra, 30. oktobra, neke stvari se promeniti i menjaju se. Vi ne shvatate koliko i boljitak ide našoj državi konkretno i našem čoveku ovdje konkretno na Balkanu. I kad spavam ja radim obavezno sa tom višom energijom. A interesantno ste rekli da vi spavate do 10 i onda se budite i šta radite? Da, stalno, pazite, pratim prvo da vam kažem nešto. Često su, nekad dođe i skup. Skup energije, pazite i tako dalje. Vi te vanzemaljce zovete energija. Energija. Upravo to su naši, oni su nas stvarali. Dobro. I tako dalje, i tako dalje. Da ne govorim o stvaranju sveta gdje su mnogi prekoračili neke i tako dalje, i tako dalje. Ako mi, na primjer, ostanemo večeras u to vreme pored vas, da ćemo im... Najverovatnije da će biti s tem što je magla, pazite. Vidite da si sam mrtaj ne vidi, pazite i tako dalje. Ali oni hoće s nama ili samo s vama? Ne, oni vidjet ćete zvezde koje su tu odmah vrlo blizu, pazite i tako dalje. Putevi čak određeni, mape, karte određene do ulaska u samom i tako dalje i tako dalje. Ovo je izjava moja Reutersu pred Smak sveta, znači to je bilo 17. a 22. je bila i tako dalje Smak sveta po onoj astrologiji. Ovo su vaši. Čak što se zvali iz glasa Rusije, isto nešto je bilo. Da, iz glasa. Tibor Brohi me zva i on me često zove kad i tako dalje.
pozove dvoje, troje njihovih astrologa i obavezno zove mene da bismo neke rabote utvrdili istinite i tako dalje. Čuo sam da ovde ima i puno zmija. Možda su te zmije kućni ljubimci vanzemaljcima? Slušajte da vam kažem nešto. O tome ćemo kad krenemo u Orkanju gore, ja ću vam ispričati kako su došle zmije. Evo vidite, tu su fotografije, sad ću da vam pokažem moje fotografije, koje mi je sliko neki iz Leskovca. Dobro. Ovo je viša energija, to je energija upravo ta o kojima govorim. Ovo je božanska energija o kojoj Tesla pisao. Ovo možete pogledati, pročitajte i tako dalje, to je čovjek iz Leskovca. Sliku koga ja dam, ove božanske energije, sve ću da izvučem sve ove fotografije da vidite. Jeste, a otkud stvarno baš preko lica, preko čela? Pa ne znam da vam kažem, ovo je vlaška magija, pazite i tako dalje. I to možete da vidite kako izgleda, crna vlaška magija i tako dalje i tako dalje. Mada vama aparat nešto nije u kvaru. Ne, može da bude aparat u kvaru, pogledajte, ovo je šeta. Šeta. Vidite, ovo sam ja. To vidim, da. I ovo sam ja isto, pazite i tako dalje. Ali imam kolekciju fotografija, ja sam samo stavio dve da vidite kako izgleda. E sad, kako ta vlaška magija deluje na te vanzemaljce? Da, ta vlaška magija, molim vas. Na tu energiju. Ovo je prljava energija iz ada, znači energija nižih sfera isto. Hoćete da izvučemo ovo? Vidi se. Znači, to je energija iz ada, niža energija, energija nižih sfera. Dobro. Molim vas. Evo je kugla prva koja je slikana negde 70. neke godine i tako dalje ovdje kad sam došao. To je prva kugla, evo ovdje vidite krst. Pokušajte da uhvatite ovaj krst ovdje. Gde je? Na nebu, evo ga ovdje. Stvarno liči na krst? Pa nema stvarno liči, nego krst i vidite, to je šetnja. Znači idemo, evo ga ovdje, vidite kako šeta. Vidite, energija koja je strahovita, pazite i tako dalje, tako predivna i prelepa. Šta kažu, mislim, šta je na ovom vrtu? Oni nas vole, pazite, i tako dalje, i tako dalje. Ovo je već utroba vrtnja, to ne bi danas da vam otkrivam neke rabote i tako dalje. Utroba vrtnja, kako ovo je strašno? Da, kupole, pazite, i tako dalje. To ne smije da se gleda? Ne, to je ovaj, da vam kažem nešto s obzirom da to je, evo vidite kako, to isto sa vrtnja od ozgo i tako dalje, i tako dalje. A šta je to? To je energija tako o kojoj govorimo malo pre i tako dalje. Evo je opet utroba. To je ta utrobaratnja i to su fotografije koje sam... Da, a zašto čuvate u tajnosti? Znate zašto? Kad mi tate dozvole, ja ću otvoriti sve i sve ćete vidjeti. Znači, sve sam polagano, lagano otvarao odavde. Drugo, da vam kažem nešto, mnogima nije po volji čak što sam ja ovdje. Da. Mene nema, mnogo toga neće biti. Da vam ne govorim to i tako dalje i tako dalje. Vrlo rado bi otišao za Švedsku sutra. Za Ameriku možda čak i tako dalje. Međutim, mnogi to ne shvataju da je to istina. Šta god da kažem i tako dalje i tako dalje. Ne kažem, a šou pravi sebi reklamu. Ne, slušajte, meni ne treba reklama nikakva. Ja znam ono što znam, vidim ono što vidim, znam ono što mogu. I moja učenja nova su, znači, ići će sigurno kao što su krenuli oni sa zapada i tako dalje i tako dalje. Znači, mi moramo neke stvari da odradimo u interesu svih nas. U interesu svih nas i čovečanstva i tako dalje i tako dalje. Da. A ja sam čula da u toj utrobi u stvari tu oni negde žive, tu ima nešto. Pa tu oni rade, odrađuju, pazite i tako dalje. A kako ste vi to tamo? Gde ste prošli? Šta ste izbušili pa ste... Slušajte, ništa ja nisam bušio. Ima tri ulaze u samoj kupoli Ratnja. Pazite, jedan je Sinjeg Vira, drugi je od Ozdoj voda koja ide za napajanje Boljevca. Znači, a treći je moja tajna. Taj treći je... Pored tog trećeg ulaza ima od 30 do 50.000 zmija o kojima vi govorite i tako dalje, koji su u hibernaciji, poluspavaju, ali koje se razmnožavaju, koje jedu maltene same, jedne druge jedu i tako dalje i tako dalje, da bi opstale. Ratanj je piramida trokraka koja je odrađena veštački, nikako prirodno, znači tata je to odradio i tu je obitavao bog Ra. Bog Ra nije bog Egipta. Niti egipatski, nego je bio bog svih zemljana u onom vremenu. Lemurije, da vam ne govorim, Atlantide i tako dalje, Mua i tada Indije, Etiopije, prve naseljene naseobine na zemljenoj kugli je bila Indija, Etiopija, pazite i tako dalje. Iliri su bili strahoviti i tada, da vam ne govorim, po čemu, kaže, Ratanj je dobio po hrtu, po ko je dao neko ime po kučetu, gde to ima, pazite, nego je Ratanj dobio po bogu Ra. Teuti, i njegovom ocu Minu, pazite, ili Min u hijerarhiji egipatskoj, pazite i tako dalje, prvi bog faraon u nultoj hijerarhiji Egipta. Znači,
S obzirom da u egipatskom nema slova M, nego je to, oni su skinuli, znači samo je jedan deo od M, nj. I tako je došlo rtanj. Sve sam sam naučio. Drugo, Rimljani su specijalno i specifično odradili, pazite, i tako dalje, i liri. Ovaj deo, kad se voda povukla, pa nije slučajno, pazite, topla voda u Gamzigradu nije odande. Odavde su odveli Rimljani, pazite, i tako dalje, i tako dalje. Drugo, u Sokobanji isto topla voda, vrela voda ispod same kupole. A zašto je ovde ovo mesto, ove rtanje, tako kao mimo sveta? Molim vas, slušajte. Sve drugačije od klime. Sve. Ovdje doživljavate u jednom danu četirigodišnja doba. Znači sve doživljavate. Čak i moj sneg da padne za 10 minuta, 15, pazite i tako dalje. Zato što... Nešto i glava počne da me boli. Odradit ću vam to. Prestat će vam glava za 5 minuta. Evo može, ako će ti pred kamerom. Ne stidim se, ani ti ba. Evo sad... I tu čas. A možda zbog energije ovde? Moguće da je prejaka i drugo moguće da vam otvaramo neki i tako dalje i tako dalje. Nemoj ništa da mi dira. Neka znanja. Ne, ne, dobirom ću. Aha. Znači, govorim, pazite i tako dalje, o samoj kupoli. Kupola je specifična. Koji su koristili dan danas, koristi naši tate, pazite i tako dalje i tako dalje. Kam ta sreća da mi to znamo da iskoristimo, pazite. A mi znamo, ali ne umemo, pazite. Mi se pravimo da više znamo nego ti naši tate, pazite i tako dalje i tako dalje. Pa pogledajte belosvetske budale koje su dobile, pazite i tako dalje, od Gatesa pa redom. Šta su odradili i tako dalje o kompjuterizaciji itd. itd. To su sve dobili od viših sfera. Šta misli onaj pametan pojem, on odradio, radio, tako. Nebano su budale, pazite. Ali kako ti, te tate, ti vanzemaljci, kako ih zovete, u stvari vi ih zovete tate, kako oni odaberu te posebne te? Pa, pazite, pogledajte da vam kažem. Što nama fali, što nas nisu? Pazite, pa ne možemo mi svi da pazite, da vam kaže nešto. Zemljina kugla je prenaseljena sad i sad, shvatite to. Pa jes, da. Znači, drugo, mi svi, pazite, da vam kažem nešto, posmatrajući i gledano, pazite, mi zadnjih 20-30 godina stagniramo u ovom vremenu, pazite. Deca mora da krenu od malih nogu da radi, da stvaraju i onda spoznaja, znači on vidi ko je vredan. Što će videti vredan kad on do peti jutro zbio u kafiću, pazite. Kada spava, kada ide da radi na posao. Malo popije i eto... Nema ništa to. Pola njih se drogiraju, pola se šlogiraju. I mi smo izgubili generacije i generacije sad ove koje dolaze. Moja generacija posljeratna je bila. Najvrednija, najradnija, pazite, i tako dalje. Znači, nije slučajno da sam odabran. Možda sam i u prethodnim životima bio neko i tako dalje, i tako dalje. Za razliku, znam da sam negde 1600. godine pogubljen na giljotini itd. itd. Bavio sam se alhemijom, to znam. Alhemijom i to stvarao sam mnoge rabote itd. itd. Možda znate i Koelja, Paolo Koelja. Najverovatnije, pazite i tako dalje, da vam kažem nešto. Život na zemlji se kreće i ide dalje. Reinkarnacija postoji. E sad, Dragane, vidim ovdje ima puno ikona u raju, ovom vašem šovu raju. I sad, kako crkva gleda na to? Da vam kažem nešto. Crkva ne gleda mnogo dobro na ovo o čemu ja govorim, pazite, međutim, i niti crkveni oci gledaju. Šou, znači, mi, možda su oni sad tu, oko nas, upravo tako. A mi ih ne vidimo. Da, a možda neko i govori od njih kroz mene, pazite, i tako dalje, i tako dalje. I ono jedan plašite. Što vas plašim, pazite? Ili oni, pazite, ljubav, samo ljubav i apsolutna ljubav, njih ne interesuje rat. Rat je izmislio čovek, pazite. Mržnju je izmislio čovek, shvatite to. Sve padove čoveka su izmislio čovek. Nije tata. Tata ne se stvaraju iz ljubavi. Znači, sve naše padove je izmislio sam čovek, pazite, i tako dalje. Đavola, satanizam, izmislio čovek. Shvatite to. Šta kaže vaša supruga? Pa ništa, gleda, posmatra i sluša. Šta će? Šta može da kaže? Je bila nekada ona prisutna, eto kad vam se pojavila ta svetlost tu? Bila je prisutna ne jednom, nego bilo mnogo puta. Nije samo ona, nego bili su mnogo puta prisutni kad vidimo, pazite i tako dalje. Kugla, kažem stop, stani, klečem na kolena. A zašto svi pominju kuglu? Zato što kroz kuglu, kroz tu svetlostnu i tako dalje. Kroz tu svetlost tate dolaze i materializuje se i tako dalje i tako dalje. Ali pazite da vam kaže nešto, mi smo bogobojažljivi. Počeo sam malo pre da govorim nešto i... Malo pre sam počeo da vam govorim nešto i tako dalje, gde bi, ne bi mnogo o tome. Čovek.
pevač neki. Aha, pevač, dobro. Rekao da nisu oni? Ne. Sve? Da vam kažem nešto, prekinuše me, preseci malo. Space, the final frontier. These are the voyages of the Starship Enterprise. Its continuing mission. To explore strange new worlds. To seek out new life and new civilizations. To boldly go where no man has gone before. Ova kafana je stvarno autentična. Prvo što me interesuje, to je zašto ima ovoliko pića, pa ovde ima, mislim, svega. Za pola nisam ni čula. Da vam kažem. Piće postoji, možda imam neke flaše 40 godine koje su stare, pazite, da vam ne govorimo o vinu do razne vrste viskije i tako dalje. Od Amaro 18 svoje vremena, još Dalmacija vino, ono što je proizvodila. Pa redom, pazite, od Lozove rakije 13. julke, koje evo garantujem da ova po etiketi se vidi, znači 30 godina staro. Znači imam sigurno 10 vrste viskije, od Chivas Regal, pa redom do Djokaše Tač ili Johnny Walker i tako dalje. More, kad gosti malo popiju, vide oni svašta. Ne, da vam kažem nešto, ne. Sve o ovome o čemu govorim, to gosti, pa zapravo oni poštuju iznad svega toga, drugo, tu više energija poštuju više nego sebe. Šta god hoćete, znači, tate prate, sve naše, pazite, mi ne shvatamo, vi snimate kamerama i oni, a njima ne treba kamera, oni vide sve. Oni vide sad nas. Oni vide, o svemu ovome što ja govorim, znači, istinu, koju dobijemo od njih. Upravo možda kroz mene govori neko od njih. U stvari ja ne pričam s vama, nego pričam s njima. Upravo da vam kažem nešto. Znači ja sam polupismen za sve ovo što bi trebao da vam odgovorim. Pazite, ja to ništa nisam učio u školi, pazite, i tako dalje, i tako dalje. Kako onda znate da povijek da nam pričate? Molim vas. Ja to u školi nisam učio. Ja sam učio sasvim druge dogme, školske, i tako dalje, i tako dalje. Ja idem ka onome sličnosti, pazi ono što rade nepalske lame. Ja sam pravoslavac, rođen kao pravoslavac, ali nastojim i gledam da odradim to, da mogu svoje telo možda da podignem neki deo više i tako dalje i tako dalje. Znači, na neke više nivoje, znači, to je savršenstvo čoveka. Da vam kažem nešto, najviše sam pekao nekada jagnjetinu, ali sad u posljednje vreme najviše radim pljeskavice, pazite, od blitve i koprive, pazite, da. Blitva, kopriva i pojedine još druge i tako dalje, tako dalje dodajem. Iz razloga toga zbog arome, a i zbog, da vam kažem nešto, održavanje samo i čišćenje ljudskog organizma i tako dalje i tako dalje. A jel se desi nekada da gost nema da plati, pa vi onda njemu kažete može da opereš veš, da počistiš tamo i eto, tako ćeš platiti. Obično gost, pazi, koji nema da plati, poželi mu sretan put i dobrodošao ponovo kod mene. Međutim, mora biti velika gužba, dragi, neće, ne, da vam kažem, doći, dođe, neće, nikad niko nije ostao, događalo se da čak Slovenci, pazite, i tako dalje, ostanu, pazite. Istina. Vanzemaljac. Da, Slovenci ostanu, bili su na putu i ostali. To je bilo sad skoro kad se odvojile ove državice. Dobro. Kaže, brate, bate ruče, ti slobodan si s putu i problema nema. Kakve veze ima ovo, znači ovako nešto, ovo zemaljski, da kažem, uživanje, hedonizam i rtanj, energija, očevi, kako ih zovete? Oci naši, pazite, prate, pazite. Opet da ponovim, mali zeleni su rađeni posle nas. A posle nas? Posle nas, posle ljudske tvorevine su rađeni mali zeleni da rade za njih. Maltene, jesu oni od krvi mesa, ali to je vrsta robota. Sitna od 90 do 1,20 m. Pa ko onda tu obitava na rtnju? Znači ti mali zeleni? Ti mali zeleni, ali sigurno, pa molim vas, oni obitavaju tu, a znate zašto? Zato što rade nešto za naši tate, za višu energiju kad rade tu su. Na Antarktiku, na Aljasci, Himalajama. A kog ste vi videli, naše tate i male zelene? Ne, naše tate, male zelene mogu da vidim kada hoćete, pazite, i tako dalje, ne ja. Nego mnogi su vidjeli male zelene, zato ono i govore, mali zeleni. Oni i NLO-om kad upravljaju, materializovim NLO-om, mali zeleni su toliko glupi da oni troje po troje njih. Dobro. Troje njih upravljaju, pazite, pa Rusi su ih, pa Amerikanci imaju, pazite, i tako dalje, i tako dalje, u Roosevelu. Da. A ti leteći tanjiri i to, kako to, jel se čuje nešto kad... Ne, oni su bešumni, oni koriste, pazite, da vam kažem nešto. Oni su, naši tvorci i oci su savršenstvo. Znači, oni toliko to dobro odrađuju, znači, njihovi motori se uopšte ne čuju. Oni
to rade specifičnim, kao kiseonik, ali nije kiseonik. Znači, tu nema, pazite, nema goriva. Oni to odrađuju, specijalne mašine imaju i tako dalje, da NLO ide, svetlost ima normalno i tako dalje, znači, svetla koje je obasio da bi čovjek video u video. Što bi bilo dobro da se nešto tako pojavi na našim putevima, jel da? Pa pojavit će se vrlo brzo, pazite, jel otvaraju nam, pazite. A je li tačna ona priča da ako ne daj Bože se nešto desi, pa kao jedino ćemo mi ovde ostati? Upravo, mi smo obećena zemlja, pazite, i tako dalje, i tako dalje. Po svim astrologijama, Artanj, s obzirom da je tu obitavo, Bog Ra. Dobro. Znači, on je tu pratio razvoj zemljine kugle, razvoj čovečanstva, pazite, i tako dalje, i tako dalje. I nije slučajno da se on zaljubio u Teutu, pazilirsku kraljicu, caricu i tako dalje. On je i pomogao da ode i tako dalje, da osvoji čak Egipat i Etiopiju i tako dalje. I da možda vas to ne interesuje da govorimo o tome kako je... A Dragane, kada vas ti oci, kada pričate sa njima, kada ih vidite, o čemu pričate? Pričate sa njima ili ne samo žmurite? Molim vas, nema da žmurim samo, mogu da gledam slobodno, pazi i tako dalje. Telepatski dobijam. Moje telo dobija solaris plexus, koje odatle dolazi u mozgu. Ja dešifrujem sve kao... To je kao naša fantastika. E, upravo to. Ja, pazite, gledam kuglu koja mi govori. Znači, ja dobijem ovdje. Dobro. Jer centar čoveka nije mozak, niti je srce. Solaris plexus. Druga, to je najjača zona čoveka. Jer u majčinoj utrobi vi se hranite tu. I čak u majčinoj utrobi vi dobijate... Višu energiju, pazi, i tako dalje, i tako dalje. Znači, upravo duša, kada je ta energija, ona ulazi ovdje. Da. Kroz solaris plexus, pazite. Druga zona čoveka je erogena zona, koja je strahovito jaka. Tek je treća zona srce i mozak, i tako dalje. To je kao ona mašina za pranje veša. Muškarci dolaze, žene ovdje, vi se i družite, budu tu istraživanja i razni... Interesantni, skupio se testo da se zaljubite, da vam se neko sviđa. Ja sam uvijek zaljubljen, da vam kažem nešto. U svoju suprugu? Najnormalnije, pazi, nemoj pazi, zato što je ona rodila meni sina, sa mnom trpi me 35 godina. Za razliku da sam ranije šeto, pazi, po 3 mjeseca i gotovo, idemo dalje, pazi. Te, tako, pa idemo dalje. Idemo dalje, ne. To je, ja sam bio specifičan i u onom vremenu, pazi. Znači, ja sam bio drugačije, sam tražio ovo dok sam došao, pazi, i tako dalje, i tako dalje. Ne, ali zato što me interesuje, i sad ti, dakle, te više sile, jer one vas nekako znaju da obuzdaju, da tako da kažu sto. Slušajte sve. Ne trošite se. Da. Kako da ne znam. Skoro mi je pukao kapilar u nosu. Zbog nekih grešnika. Isto mi je pukao u crkvi Svete Petke svojevremeno, pazite. I tako dalje. Pogrešili ste nešto? Misli moje su uperene prema nekom ženskom svetu, pazite, i tako dalje. To je strahovito. Oni mi ne dozvoljavaju. Ja 6-7 godina nemam bliske kontakte sa i tako dalje, da vam ne govorim. Nemate intimne odnose sa... Sa, da. A zašto? Čuvate tu energiju i to tako mora? Ne dozvoljavaju mi. Pazite, ja sam iskušenik njihov strahovit, pazite, i tako dalje, i tako dalje. Međutim, vidim, lepa si, divna si, predivna, pazi, i tako dalje, ne ti, nego sve i druge žene. Dobro. Pa kako, pogledajte, srčka mi ovako radi. I kad pukne meni kapilar, taj koji je dao 180 puta krv, tu ide kao svinju kad zakoljete, pazite, krv, majke. Pre neko večer sam bio i tako dalje, u levoj nozdri. Ali evo, rekli ste da je ta erogena zona na drugom mjestu. Pa kako onda obuzdate sebe? Pa pokušavam da se obuzdam, ali pazite, kad vas ja vidim, vi idete kao amfibija, majke me. Pa to je lepota života, pazi. Pa čovjek mora da pomisli, ja sam muško, u muškom obliku sam rođen. Pa moram da pomislim da se sjetim nečega kako beše predivno pre 7 ili 8 godina i tako dalje, i tako dalje. Tata mu opomene jednom, pa drugi put, pa treći put, četvrti put, gotovo, sine, puca kapilar i to kad krene, nema zaustavljanja. To je kazna, znači? Pravo, 2 puta sam do sad kažnjen, pa si ti tako dalje. Čak je to veče sad skoro spavao jedan drugar ovdje sa mnom, bojao sam se da će da... Čak ode. Da. Oh, i dalje me boli glava. Dajte sedite, izvolite, molim vas, samo da vidite kako je... Ali neće ništa da me fali. Ma kako je, samo ćete, mnogo bolje ćete vidjeti. I mnogo više ljubavi će osjećati. Pa će to... Jer neće ništa da mi pukne. Ne puca vama ništa. Dragi gledoci, ako me za 2 nedelje ne vidite... Vidjet ćete sigurno. Vi posetite. Evo sad ću da ti... Ovdje te boli. Boli. Ovdje manje već, a ovaj da te boli. Samo se opustite, molim se. Ako ispružite me noge, tamo... noge slobodno ispružite i stavite ruke na kolena. Nešto me pecka. Ako to je ta energija koja... I nešto mi bridi. E, sad će to da očistimo. Znači, sve više nećeš imati problema, pazite.
Neću da odem nigde. Ne, ne dam vam nikako ni slučajno, pa si ti tako dalje. Samo mi čvrsto držite. Ne, ne, trebate vi nama još uvek ovde i snimat ćemo još po neku emisiju, pazite. E, ovo vas boli, to, sinjorita, ova kraj već nemaš ništa više. Sve tačno osjećam. Da. A kako vi onda sve bolove prikupljate u sebe? Sve, vučem i to sve čistim, pazite, i tako dalje, i tako dalje. A kako čistite? Eh. Ne moram da ćutim. Ne morate. Slobodno pričajte, slobodno me pitajte ako ćete o kupoli rtnja, šta ima, koje vode ima, kakve tople vode ima, kakve... Čula sam da ima neka devojačka stena. Pećina. A? Ima devojačka stena, ima devojačka pećina. Vidite, ovo s tom moram da vam skinem. A šta to znači? Šta je to, ta devojačka stena? Tu je do svoje vremeno, pazite da vam kažem nešto. Turci su, pazite, vladali kod nas 500 godina, kao što znamo, istorija govori o tome. Dobro. Ovaj, Srpkinje su prelepe devojčice, pazite, drugo ovaj deo ovdje, dominacija, pazite, i tako dalje, Balkanke, da ne govorim, Vizantike, Rumunke, i tako dalje, i tako dalje. Sve su to mešanija života. Tako da su Balkanke predivne i prelepe žene. Turci su pokušavali, jurili su i tu je sa te stene skočila neka žena. I ne žena, nego devojka koja je, pazite, i ta ubila se. Zbog nije htjela da dozvoli sebe da bude sa turskim pašom nekim i tako dalje i tako dalje. Ima tu devojačka pećina, poslije druga neka devojka koja se krila, pazite. Evo je devojačka pećina niže, dole ispod mene. I tako dalje. I? Pa ništa, šta će, krila se tu i Turcije nikad nisu uhvatili. Drugo, nismo govorili ni o istočnoj Srbiji, da je čitava istočna Srbija prebogata, bogatija od Južnoafričke unije, međutim, mi to ne umemo da iskoristimo, pazite. Mi trčimo kod, u Dubaj dole i tako dalje, i tako dalje. A mi sve to što tražimo dole, mi to imamo ovdje. Da. Mi smo, zatvorili smo ovaj kameni ugalj, 67. godine zatvoren, pazite. A odavde kad krenete, odmah nema 5 km, imate na 90 metara dubine dole zlato i to zlatna žica 5 metara duboka i tako dalje, 5 metara ovaj, dubinski. I tada, ko zna koliko je široka ka Dobrom polju, ka Dobrujevcu dole i tako dalje i tako dalje. Drugo, bor. Ovdje imate od Urana, znači od Knjaževca tamo, od Kalne. Ovaj... Ja, boli me nešto. Sačekaj. Nema da te boli ništa. Mm? Ne, ne. Gde te boli, levo strana, te ne boli nigde. Ne, ali ova nešto je tu. Cirkulacija ti, sad će da skinemo i to, evo, taj deo, tu imaš problem, sad ću da ti pokažem. Cirkulacija, to te boli? Da. A? Da. Ja ti pričam šta te boli, to mora da skinemo, znači krv je krenula, ali ne može ovo, sad ću ovo da ti skinem, da probije dole. Osjetit ćeš da te lakat zeza sad. Jao. Je li tako? Tako. Sad sam, sad i ne znam šta sam htjela u stvari. Nešto sam htela. Oko vrha Rtnja, znači ja sam krenuo da govorim, znači tu crkvicu bismo trebali da obnovimo gore. E sada kada dođu svi ti naučnici, pa tako znalci, ne samo iz naše zemlje, nego iz Evrope i sveta, i vi s vašom pričom i vašom teorijom, i oni s tim nekim njihovim naučnim dokazima, pretpostavkama, jel dođu tu do nekog sukoba, do rasprave? Ne, nikada nismo došli. Samo se dopunjuju, pazi, dopunjuju oni meni ili ja njih, pazite, i tako dalje, i tako dalje. Ovo je skoro gotovo, ali opet ćete doći da vam kažem nešto da ja vama cirkulacija uopšte nije u redu, pazite. Ta desna strana je skoro gotova, znači gotovo sve, na zdravlje. Dobro, e, sad mi je bolje. Ja se uplaših, rekao, ako pogodite neku erogenu zonu. Ne, erogena zona je u donjem delu. A dobro, ne znam ja, možda ne. Ti, oci, gore, nešto... Tate, ne, neće tate da vam kažem. Tate nisu slični meni, pazite, ja sam napadan, inače tate nisu, pazite, i tako dalje. Ja, da... Stanem. Gotovo. Pa gotovo, gotovo, možda ustanite. Da. Slobodno ustanite, pazite, opala vam je opet ova baterija. Ali ovo, što sam htjela da kažem, od ovoga mnogo je ljudi. Evo malo pre dok smo pričali, jedan čovjek je htio da uđe i tako dalje. Znači... Svi smo mi zemljeni problematični, znači iz kojih razloga, pazite, ne vodimo računa. Proma je, zezanja, air condition, ovaj koji strahovito utiče na ljudski život, pazite, i tako dalje. Znači, drugo... Ako vam pomogne kad vama bude loše? Slušajte da vam kažem. Pomogne mi, do sad sam skoro, vidite ovaj ugovdje, vidite kako je usijan. Tu desnu stranu, ovo sve ja dohvatim sebe i radim sebe, ali negde desnu stranu ispod pletke ne mogu, vidite tu. Dođem i toplim taj deo i tako dalje i tako dalje. Međutim, ne bi trebalo utopljavanje, ne, nego već bi trebalo energetski, ali polako, polako pa mi smanji, umanji mi taj bol i tako dalje. Inače, dođe ponekada, stvarno imam problema sa bolom. Ko vas nauči, eto to tako da? Pa tate, odakle, ja nikada ne. Ponovo se najavljuju ovaj 22. augusta po ovaj, isto nekoj od astrologije, ja ne znam čija beš i tako dalje. Mislim da je negde odozdo iz
Afrička neka i tako dalje. Da će, šta, 22. 22. Ovaj, 21. ili 22. Ovaj, augusta da će doći do smaka sveta ponovo. Divno nam je bilo ovde sa vama. Mnogo toga smo saznali i naučili. Pretpostavljamo da su i mali zeleni tu nešto radili, a veliki oko nas. Posmatrali sam. Mada ništa nije svetlalo. Ne. Ja žensku ruku sam najviše volao, pazite, kroz život, a i danas, pazite, i tako dalje. Iako sam malo stopirao zbog više energije, da vam kažem nešto. Znači, ja moram, čim sam prihvatio neke igre, igre mora da nastavim i da igram dalje, pazite, inače nema me. To je istina. Da. Tu nema da vam kažem nešto. Mogu da se igram s tobom ili s nekim drugim i tako dalje, a sa njima igre nema, pazite, i tako dalje. To je istina koja ne se, pazite, dovoljno je da uperim svoju energiju na nekog. Nema ga. Ali ja to nikad ne radim. Kažem, ljubav, samo ljubav je apsolutna. Ljubav i ništa drugo. Samo ljubav. A rođen sam, krstim se zato što sam rođen kao pravoslavac, hrišćanin i tako dalje i tako dalje. A inače volim sve vere, sve ljude. Boje kože me ne interesuje, ničije i tako dalje i tako dalje. Šta kažu sile, kroz vas smo bili dobri. Vi ste fenomenalni. Ovo emisija će biti... Vi, mislim da ćete čak pre 22. augusta doći kod mene da snimite ponovo. Hvala. Živi bili. Sve najbolje. Stotina godina, pa poslije da se sretnemo negdje poslije 100 godina, ako nemate ništa protiv. Pozdrav. Zarutan pozdrav za živi sve njih. Bili, živi bili. Dobri smo bili i bit ćemo dobri do kraja. Doviđenja, prijatno. Ćao, ćao. Let's see what's out there. Engage.